Posle prošlonedeljne pobede i upisana tri veoma važna boda, u Bačkom Petrovcu dočekujemo veoma nezgodnu ekipu iz Bačkog Gradišta. Imamo saznanje da se ekipa iz Bačkog Gradišta znatno pojačala ove polusezone, a kao najbitniju stavku bih istakao i da je zadržala jednog od najboljih igrača Vojvodinske lige, Iliju Erdeljana. Pozivam navijače da u što većem broju dođu, podrže nas i budu naš 12. igrač. Ekipa je dobro startovala, dosta smo motivisani, vredno se trenira i očekujemo tri veoma važna boda pred domaćom publikom.